da li je ta tema nametnuta, ja sam laik tu, pa neću ja to da pametujem, ali baš pesma igra u Srbiji 2024. godine. Ne vidim da je oslikava stanje našeg duha, možda sam ja skeptik, možda ovi što vode to, možda oni vide taj ogromni rezervoar radosti koji Srbija ima, možda se to izlije na čita sve, daj Bože da je tako. Ja prosto sam ovim teo da sugerišem vašim gledalcima da prosto se zainteresuju za taj ekspo kao opšti događaj. Jer opšti događaj može da pomogne, može da odmogne. Neke su zemlje upale u bankrot posle takvih događaja kao Grčka. Šta je bilo sa bob stazom u Sarajevu? Zemane, to ne radi. Šta je bilo sa sajmištem u Beogradu?